Suslovi. Dobroveče, slušate Suslovije, religijski nedeljnik Radio Novog Sada. Ja sam Mirjana Ranković. Bliži nam se najradosniji hrišćanski praznik, Božić, dan rođenja Hristovog, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i postao čovek. To je najvredniji poklon koji smo dobili. Božić je i praznik darivanja, a Hilandarac, pokojni otac Mitrofan, imao je običaj da kaže: naše je samo ono što poklonimo drugima. I upravo je zadužbinarstvo tema večerašnjeg Suslovija. Nekada se govorilo i pisalo zadužbina, a to je zgrada za nečiji spomen, za dušu. U večerašnjoj emisiji naša gošća je jedna neobična žena, zadužbinar Sandra Drinčić. Vi ste diplomirani Feng Shui and Space Clearing stručnjak i predavač, Soma Health terapeut i sertifikovani Business Academy preduzetnik. Možda da prvo objasnimo slušalcima ukratko šta to znači. Veliko mi je zadovoljstvo što sam, eto, jedna, ovaj kažem specifična ili posebna u etaru vaših gostiju. Negde sam na toj frekvenciji, ali da ja prvo objasnim, ja sam prvo čovek. Nakon toga od mladosti medicinski radnik, nakon toga diplomirani feng shui stručnjak. Soma Health znači da sam terapeut diplomirani alternativne medicine. Zašto? Zato što sam želela telo da ubacim u prostor i da moja dugogodišnja istraživanja naprave vrhunsku dijagnostiku. Ako treba da se pomogne, mora čovjek da bude vrhunski dijagnostičar da bi mogao u bilo kom aspektu života da pomogne. A što se tiče biznis preduzetnika sertifikovanog, samo sam studirala, diplomirala i imala zvanično verifikaciju da ono što radim na terenu i mojim dugogodišnjim klijentima i velikim kompanijama i tako dalje, imaju u stvari dokaz o mom radu i u toj sferi poslovanja. Neko će se zapitati da li je Feng Shui religija ili nauka, pogotovo slušalci religijskog nedeljnika Suslovije. Da. Često u mojoj dugogodišnjoj praksi sam imala to pitanje. Ja sam neko ko je na kraju pustio u etar, i to jedva, tu moju pobožnost. Šta to znači? Feng Shui naziv je davnih dana Kinez oformio. Ono što je bilo u izgradnji i usklađenosti sa okolinom, mogu kažem na njihovoj teritoriji, od pamtiveka je bilo na našem Balkanu. I stare generacije su to prenosile s kolena na koleno. Meni je žao što se to zove Feng Shui. I ja jesam Feng Shui stručnjak, ali ja sam neko ko je odrastao na ovoj teritoriji, ko je učio iz srca Bosne, mogu tako da kažem, ko je bio vaspitavan kako se komunicirati sa okolinom, kako komunicirati sa komšijom, kako se obhoditi u kući ispred tog kućnog praga. I ljudi koji nisu dovoljno informisani povezuju Feng Shui s nešto što je kontra ili religiji i tako dalje. Feng Shui je usklađenost osobe i pozicije njene nekretnine sa okruženjem, sa okolinom, zarad dobrobiti cele familije, stabilnosti, sigurnosti porodice. Ja bez moje pobožnosti ne bih mogla da dajem ovakve efekte rada na terenu. I za mene sve što neko smatra da je to van ili da se kosi sa našom religijom ili pravoslavljem, vrlo sam rada da objasnim da to nije tako, da se ja toga ne bih takla da je to tako. Jer ja imam svoju decu, ja radim svoja dela danas svaki dan za sve moje buduće generacije. Imam ćerku koja je rođena od Svetog Nikolu, imam sina kog je dao Sveti Andrej, imam brata koji je rođen sa glaukomom i koji je rođen na usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja, imam oca koji je rođen na Svetog Nikolu,
i generacijski su u moje familiji bili obeleženi, ali očigledno sam morala ja da dođem do toga da ja to sve ispoštujem na pravi način i da imam pravu zahvalnost za sve te blagoslove, a da ih ja danas svojim delima još više stvaram. Vi ste hrišćanka, u kakvoj porodici ste odrasli? Ja imam još malo, pa 50 godina. Rođena sam u Nemačkoj. Sa par meseci sam kao beba doneta u jedno lepo selo pored Kikinde. U tom selu su nakon Drugog svetskog rata naselili svi doseljenici, kao što sam spomenula, iz srca Bosne. Ja sam odrastala u kući gde nije se tada palila sveća za slavu, ali moja baka pokojna je rekla svako veče, srećo babina, kada legnemo u krevet, ne mora niko da vidi, prekrstimo se, pomolimo se Bogu. Mene je baka sve učila. To niko nije znao. Mnogi rođaci su kasnije, kako sam ja postajala tinejdžerka, ja sam već tada na liturgijama bila, odlazila. Meni, znači, niko nije mogao da spreči tu moju želju. Često i moja majka rekla, Bože Sandra, ti stvarno nekad preteruješ. To je moje bilo. Znam, otac kad je dolazio iz Nemačke, sad ja neću da ručam. Ona njemu ne može da objasni da ja neću da ručam zato što ja postim. Ja neću da ručam to što je spremljeno na stolu. To je bilo moje odrastanje iz tog mesta, kad smo se preselili u Beograd i kad je moja majka došla iz Nemačke. Tako su za njih to bile stvari neke neverovatne, ali ja sam uvek malo objašnjavala. Ali sam naučena da bez Božije pomoći i bez Božijeg blagoslova džaba mi koračamo i hodamo. Ja sad to prenosim moje deci i moje deca su tako odrastala i to jednostavno u moje kući to mora tako da bude. Znači, ne postoji dan kada sam ja fizički prisutna da nisam, nebitno je što je ćerka starija, sin mlađi, što je ona već na fakultetu, ja njih zagrlim i poljubim u glavu, ne izlazim vratima da im majka da blagoslov. Koja vam je slava? Sveti Nikola. Kako je izgledao vaš put prosvetljenja, preobražaja? Šta se desilo? Kada ste se probudili? Da, super vam je pitanje. Ali koliko će slušaoci da shvate, evo ovako ću da pokušam jednostavno. Znači, sad sam objasnila kako sam odrastala, kako sam kao tinejdžer išla na liturgije, kako je to godinama u meni išlo jednostavno na taj način i to je neizbežno bilo. I ja sam, na primjer, kasnije, posle 20. godine, dosta bila u sportu. Vratila sam, bila sam u inostranstvu, vratila sam nazad u Srbiju, upoznala sam tadašnjeg dečka, ne znajući da će postati moj suprug. I sve sam to tako i praktikovala i njemu rekla, ja jednostavno svoje imam i to mora da se ispoštuje. To što ću ja da postim i to što ću tako da radim, što ću tako da živim, to je moja stvar. To je i za tvoje dobro i za dobro svih nas okolo. E onda se desilo da je, mi smo 6 godina živjeli zajedno i u Srbiji, malo van Srbije i tako dalje, i došli smo do tog cilja, ja mu kažem da je to bio njegov cilj, da on kao vrhunski sportista dođe do dobrog ugovora i da se uzme veliki novac. E, to što ste me vi pitali, to se tad desilo. Kada smo mi uzeli veliki novac, tad je bio pred bombardovanjem Beograda, to je bio najveći transfer njegov tada. Posle par meseci u tom stanu u Nemačkoj mene šake počinju da se koče. Ja godinu dana se borim, ne znam sa čim. Nemci su mi stavili kragnu oko vrata, šake se koče kada one hoće, budu u ukočenom stanju koliko one hoće, davali su mi injekcije u vrat, išla sam na elektrošokove, priključivali su na te šake, to je bilo strašno. Ja sam se posle godinu dana, majka mi je bila u prekršajnom sudu, vratila za Beograd i rekla, ja ne mogu više, jednostavno dolazim u stanje da hoću da se ubijem, bukvalno, znači ne znam šta da radim. Organizam počinje da mi se suši, izgubila sam mnogo kilaže, dijagnozu nemam, meni nije dobro, počinjem već da dobijam strahove, ne mogu da ostanem sama i tako dalje. Ovde se dešava da fizioterapeut mlade reprezentacije u fudbalu mene sretne i kaže, šta se desilo? Ja sam bila dugogodina u tekvandou, u Novom Sadu smo živjeli, suprug igra u Vojvodini, ja sam tamo trenirala, znači bila sam baš onako sportski, sve, ne znam šta se desilo, ne znam, jednostavno nema pomoći, nemam volje, nemam volje, više da idem ni na kakve terapije i tako dalje. Ajde, molim te, dođi kod mene, on je na VMC radioterapije. Ja odem jedan dan, drugi dan, treći dan, dolazi i kaže, ja ne mogu trenirati terapije. Ja, zašto? Kaže, ja kako ti priđem, ja se znoj me probije. Jednostavno ne mogu ti radim. Ja osjećam se prijatno, ja osjećam se dobro. Ja kažem, stvarno, ja ću za život da se šta da radim. Kaže, postoji čovek
da ideš kod njega, on je parapsiholog. Kakva parapsiholog? Ja nisam kao devojka otišla kod astrologa, numerologa, nikada, kamoli kod parapsihologa pod tim nazivom. Međutim, ja odem na kraju, majka me natera, odem kod tog čovjeka na terapiju, ništa, čovjek je meni na stomaku sa dva prsta namestio želudac, dao mi je kapi belog luka pelina, bukvalno. I meni je rekao, sine, pogledaj mi jednu drugu zenicu, tamo gde živiš, tebi nešto ne valje. Šta mi ne valje? Nemam pojma. Otac u Nemačkoj, ko je nama predložio, dođe radiestezista u tom stanu, ja sam spavala iznad prostorije, u prizemlju je stan bio luksuz za velike kvadrature, ali spavaće sobe iznad prostorije gde je 7 veš mašina. Ja sam bio, znači, na takvom zračenju je to bilo nevjerovatno, zašto to supruga nije dotaklo, jer on, ja čim se počela se kočim, jer to je Bundesliga, on je prešao u drugu sobu. On mi je rekao, ti ustaješ u toku noći, šetaš, ja ne mogu, ja moram da budem naspaman, razumem sve, ali ne može, Nemac je to, ne može on sutra da ne ide na trening ili da nije dovoljno spreman. Tako se to desi. Ja kažem, ja ću napustim ovaj stan, neću više ovdje da živim. Ostavljam i tebe i Bundesligu, i moja ni novac, ništa me ne interesuje. Vraća se nazad za zemlju. Ja se preporađam. Posle godine i potom potpisuje drugi ugovor i ide u drugi klub, meni je uslov da uzme kuću. Da ja probam. Kaže on meni, šta da probam? Probam, ja se više ne kočim u Beogradu. Pa hoću da probam. Ulazim u tu kuću, ja kao nova. I ja tako krećem. Kao, kako da vam kažem, kao da sam progledala. Znači, kao medicinski radnik, ne verujem u sve to, počinjem da vežbam sa rašljama, sa viskom, ulazim u sfere radiestezije. Znači, nekada su ljudi uzimali grane, granama se proveravalo štetno zračenje. Da, postavljeno. To sam htjela da vas pitam. Naši manastiri i kuće su građeni na mestima gde je bilo provereno. Tako je. Proverena mesta su bila. Manastir nijedan naš nije izgrađen slučajno baš na tom mestu. Da, rekla sam jedan od sljedećih brojeva mog časopisa, istraživanja koja sam radila i ono što imam vezano za pozicije manastira i za njihovu izgradnju, hoću da objavim. Ako bude skandal, neka bude skandal, mi se uvijek šalimo, ali neće. Ja sam žena koja zna na pravi način to da prezentuje. Nikada ni jedan manastir nije pozicioniran da nije bio na znamo kompasnu direkciju, kako je okrenut, ulaz sa zapada, pozadina gde je ikonostas sa istoka, okej. Blizina reke, blizina planine iza ili neke druge uzbrdice, otvoren prostor ispred manastira. Sve što se nekad tako gradilo i dan danas se gradi, sve što je u stara vremena bila tradicionalna srpska gradnja, to jeste feng shui projektovanje. Znači, dom mora da ima ispred sebe otvoren pogled, mora da ima vidljivo deo neba. To su nove mogućnosti. Pozadina, blaga uzvišica ili brdo, to je stabilnost, sigurnost. Kao kad sedite u kancelarijskoj stolici koja treba da ima naslone za ruke i treba da ima malo više u pozadini uzglavlje, da vi stabilno, čvrsto, sigurno sedite za tim radnim mestom. Tako i pozicija svake kuće pa i manastira. Sarađujete sa vranjskim episkopom Pahomijem. Kako je došlo do te saradnje i kako ste se uopšte upoznali sa njim? Pa ja mislim prvo da on nije ni želo da me upozna najiskrenije. Ja sam bila uporna, zato što sam ja znala pa sigurno jedno 20 godina sada i igumaniju tog jednog od njegov manastira koji su po njegovim okrinjem. Ona je bila dugo godina monahinja i jednostavno tako se desilo, tako se namestilo. Ni to jedina stvar gde ja obnavljam i gde ja doniram. Ali moramo svi da znamo tu svrhu i nameru i šta je to i tako dalje. Ona kad je došla, prvo je bila u Kozjem dolu. Ja kad sam pogledala tamo, to je bila totalna ruina. I ja sam rekla, da li možemo mi da se dogovorimo. Ja hoću da počnem to da obnavljam. I jedno po jedno, znači novac koji sam ja zarađivala na terenu, poželjela sam da odvajam. Ako ja radim na tuđim nekretninama, pa logično mi je da ulažem u Božju kuću. To su blagoslovi, što se kaže, u mojim rukama. Mi smo tako krenule, igumanija, u stvari monahinja tada je to sve prihvatila, da bi došla ja posle godinu i nešto dana do toga da zovem nabavku za mermer, da obnovim kompletan pod u crkvi, u Kozjem dolu, u manastiru, i da u trgovištu u crkvi Svetog Nikole obnovim isto kompletan pod u mermer. Nakon toga ona dobija premeštaj, znači kad smo sve to sredile, ona dobija premeštaj da dođe u selo Mrtvica u manastiru Spenje Presvete Bogorodice. Ja odlazim tamo, oduševljavam se, crkvica je napravljena na samoj steni. Staza
je postojala zemljana gde smo mi štapovima, da se ne bi isklizale po blatu, morale da se penjemo do crkvice. Ja sam sve, ja sam, ne znam pre koliko godina, prvo izbetonirala to stepenište, da imamo prilazni put do te crkvice. A onda jedno po jedno, sad je komplet obnovljeno sve to. Na kraju sam uradila fasadu, krov, strehu, ma svemu, ikonostas, sve, ali bukvalno sve. Tako da je na kraju Vladika Pahom je bio primoran da me upozna. Znači, nismo se mi upoznali, pa bili poslovni saradnici i tako dalje, bio je primoran. Vrlo me je oduševio svojom inteligencijom, svojom dobrotom. On je jedan veliki gospodin, koliko god zvučalo sa to vašim slušalcima ili ovako, on je čovjek koji je mnogo učen, mnogo naučen, dosta i namučen, koji je seo sa mnom i rekao: Sandra, znam šta radiš, znam šta je to. Nekad neke kuće kad bi mogle samo malo da se pomere, možda bi ljudi mnogo bolji u njima bili. Poštuje moj posao, gledamo realno u medijima da to ne ide, ljudi koji i ne razumeju, pogrešno će da shvate. Rekao mi je često da preterujem, da moram malo da stanem, da nekad neko i drugi treba nekako da se potvrdi. Ja sam rekao, to mene ne interesuje. Hoćemo da idemo dalje. Želja mi je sad kod njega dole u dvoru, u crkvi, hoću da islikamo komplet unutrašnjost, jer nije oslikana. I to je moja odluka i to je moja stvar. Dozvoli on, ne dozvoli, ja sam toliko dosadna, na kraju mora da mi dozvoli. Ali ja to stvarno želim. Znači, nema boljih stvari što moje deca mogu da vide. I super je to, na primjer, pre dve godine sam dobila blagoslov da ja mogu da očistim svojim rukama sa svojom decom komplet crkvu. I onda je sin ušao u ikonostas i on je ribao i čistio. Ja ne mogu da vam objasnim te blagoslove i tu sreću narednih, ma ne godinu dana, nego ne znam nijakoliko. To je frekvencija koju smo mi vratili u svoj dom. To je neverovatno. Svojim rukama izribati crkvu, to je nešto neverovatno. Slušate Suslovije, religijski nedeljnik Radio Novog Sada. Naša gošća je zadužbinar i feng shui stručnjak Sandra Drinčić. U stara vremena svaki krevet je bio napravljen od slamarice. Jeste to tad bilo najpodobnije, ali su stari ljudi znali da ta slama razbija mnoga energetska štetna zračenja. Isus Hrist kad je rođen, stavljen je u kolevku sa slamom, da bi mu bilo toplo. Ali ja samo dodajem da bi bio i zaštićen. Darovi su se prineli zato što je to, i vi danas kad kupujete poklon nekome, negde, znate da je to znak da vi mislite na tu osobu iz dubine srca svoga. Znači, ne idete nekog kada ispoštujete za rođena, nego kad kupite nekome onako od srca poklon, isto ti darovi, i nije ključno objašnjenje zašto je to tako ili nije. Znači, tu ne treba da se misli uopšte zašto je to, zašto tamjan koji je najbolji dezinficijen, zato koji je najbolji blagoslov, zašto smirna i zašto sve ono drugo. Jedan seminar koji držim za bogatstvo, prosperitet, novac i tako dalje, uvek kažem, kako mi u Srbiji kažemo bogatstvo, šta je u reči bogatstvo, aj recite mi, cela sala me gleda, recite mi prva tri slova i oni kažu, pa Bog. Pa ko je rekao da budete siromašni? Ne smete biti siromašni ni duhom, ni novcem, ni nikako. Gde ćete da ulažete? Po Božiju kuću. Ko će blagoslove da vam da? Znači, pustite i prepustite. Otvorite svoje srce, otvorite svoje šake, otvorite se za prijem dobrih stvari. Ali morate ići čistog srca da biste dali svojih ruku dobra dela. Ma to važi i za biznis, to važi i za ljubav, to važi i za kuću, i za blagoslov, i za sve. Bosiljak je sastavni deo takođe rituala i u okviru crkve, ali i hrišćanskih rituala u okviru doma. I nije slučajno što je od pamtiveka upravo to bosiljak. Jeste. Glavna zaštita doma. Ajde, slušalci znaju. Znači, ako u kući, u blizini ulaza i danas, ne kupite od crkve sušeni bosiljak, shvatite da nemate dovoljno zaštite. Nakon liturgije, ja uvek kažem i predajem u mojoj školi, učenik mora sebe da zna da štiti, mora da zna kako da menja način života. Meni je to uslov edukacije. Oni moraju da pristaju da me poslušaju. Rekla sam, ko je pobožan, ko nije, ko hoće, ko neće, kod mene morate. Nakon liturgije ne ide se u prodavnicu, ne ide se na pijacu, nego se napora donosi u svoj dom. Zakoračite u svoj dom, donosite blagoslovi crkve, pa tek onda idete da radite druge stvari.
Znači, to su prave edukacije. Uvijek kažem, nikad mi ništa nemojte verovati, probajte. Da vidite kako vam se onda način života transformiše. Pa ja znam samo koliko ljudi i koliko, ma ne da sam poslala kod igumanije u manastiri, ne da sam odvela na pričest, nego ljudi su, kako da vam kažem, tek tad progledali. Tek tad osjetili ono nešto što jeste prava svrha ovog života. Gledala sam jedan vaš video na YouTube-u gde ste pominjali zvona. Uh-huh. I da zvona nisu slučajno, baš uh-huh. u crkvi, i šta ona simbolizuje. Da. Pošto sam ja napravila sistem rada na jednoj nekretnini ili na poslovnom prostoru, da ja ne mogu da feng shui projekat sprovedem ako pre toga nisam uradila predpripremu. U alternativnoj medicini, znači bolestan organizam ne može da se leči bez detoksikacije. Ključna je stvar. E, kod mene isto važi za nekretninu bilo koju. Znači, radiestezijski pregled mi je predpriprema i space clearing, pročišćenje prostora. To je pročišćenje sušenim biljkama, tamjanom, koji mora biti blagosloven za moj rad. I mi u tome koristimo zvono. E, zvono, ne da zvonimo. Zvono svojim zvukom stvara frekvenciju kojom se pokreću atomi, molekuli u nameštaju, u strukturi zidova, znači ono od čega jesu napravljeni. To fizika dokazuje. Ja sam tu da to prezentujem na pravi način. Zvuk zvona u crkvi oglašava početak ili kraj svete liturgije. Ali tajna kaže da zvona u crkvi svojim zvukom raspršuju sve negativne energije. Znači, rasklanja se vibracije sve koje mogu biti loše. Ne kažem da kažu pravoslavne knjige, ali kažem tajna metafizička. Znači, oltar u crkvi uvijek je s istočne strane, da svetlost tog ranog jutra i istočna svetlost rađanja i stvaranja obasjava. Šta su oltari u domu? Šta su oltari u poslovnom prostoru? Ja kažem, najlepše oltare prave deca. Na jednom mjestu su poređene barbike, na jednom mjestu su lutkice, u jednom krugu su autići. E, to su ti mini oltari. Mi danas u domu, uvek me pitaju i moji i učenici i klijenti na terenu, jel gledamo istočni zid? Ja kažem, svako će reći od sveštenih lica koji vam dođe u dom, tražite istočni zid. A da vam ja objasnim na mom primjeru, imam kuću na 3 sprata. Meni na svakom spratu stoji na drugom zidu ikonostas. Bitno je da imate prilikom ulaska u dom. Ne može svako da ljudi greše. Kaže istočni zid, pa na primjer, ja ne dozvoljavam, oni okače ikonu sa spoljne strane zida kupatila. Ne ide, iza se organizam prazni. Bolje da pomerimo na mikroprostor dnevnog boravka gde nam istočni zid ili trpezarije, nego da gledamo baš gde je istočni zid u prostoru. Treba ikonu osveštenu imati, treba imati kandilo, treba da im pređe u naviku, mada se nedeljom i na crveno slovo to kandilo pali. To je ključna stvar, a ne da li će staviti baš na taj zid ili na ovaj zid ikonu. Gde je dom bez ikone i bez kandila? Ja neću da ga radim. Znači, ja ću doneti dobru energiju, ja ću napraviti projekat, ali se mora ta energija održavati. Kako kuća može biti sretna ako je na luksuznom mjestu, ako je velike kvadrature, a jednom nedeljno domaćica neskuvani jedan ručak? Ne može biti srećna. Džaba svita posluge. Ja to pričam. Znači, ja radim 80% gratis, radimo na institutu i mnogo radimo, stvarno ljudima da pomognemo. Ja imam klijente koji su multimilioneri. Ne može da neko ko je žensko u toj kući ne upali šporet i nešto neskuva. Pa makar to bila šerpica sa vodom, pa se skuvali makaroni jednom nedeljno. A kamoli zajednički ručak za tim stolom. Trpezarski stoj, komunikacija ukućana. U stara vremena, hoćete da imate slogu, morate pojesti isti obrok. Ne može jedno da bude makrobiotičar, a drugo će da jede sarmu. Ne ide. Znači, to su stare tajne, kako je uvek bilo da se ispoštuje u svakom domu i u porodici. I ukaditi dom tamo. Obavezno. Ako nedeljom, i kad je crveno slovo, bar, nemamo u domu miris tamjana, a mi nemamo blagoslova i sreće u njemu.
ja prva na terenu koristim i znam koliko čak znam razno razne vrste tamjana sada koje imaju sa primesom unutra. Zašto su, i to je ljudima interesantno, zašto su dobre. Imamo cimet. Kad god hoćemo da povećamo frekvenciju novca, hoćemo biti interesantno koliko god to išlo ili ne. Jasmin. Jasmin je za frekvenciju najlepših emocija. Ruža je za ljubav. Tamjan sa zumbulom. Znači, onda se kupi maltene u svakoj patrijašijskoj radnji. Zumbul čisti duševnu bol. Znači, mislim da bi svaka kuća trebala da ima tamjan sa zumbulom. Malo se zna kad uđemo u prodavnicu, u crkvi ima tamjana s različitim mirisima. Jeste, ali nikad niko ne pita zašto. I nikad niko ni ne zna baš da objasni zašto. Znači, šta je svrha svake od tih biljaka? Šta ona daje u prostoru, osim aromatičnog tog mirisa? Šta je to? Znači, svaka biljka ima svoj zadatak, ona je zato postoje. Zadužbinar i feng shui stručnjak Sandra Drinčić otkrila nam je i simboliku boja. Zelena boja je uvek boja zdravlja. Po toj istočnoj ili kompasnoj direkciji koju mi koristimo u prostoru, ne dozvoljam da ljudi šaraju prostor i tako dalje, ali trebaju ipak da znaju. Naprimjer, sutra neko je u biznisu, pa mu treba logo dizajn. Zelena boja se uvek koristi za medicinske ustanove, za apoteke. Plava boja je boja financija novca, koristi se za menjačnice, za banke. Siva srebrna koristi se za alate, za metalurgiju, znači za te neke te delatnosti. Naranđasta, crvena, uvek u delatnostima koje su vezane za hranu, za ishranu, za ugostiteljski objekt. Naranđasta boja podiže apetit. Kada vidite McDonald's, McBurger, sve je žuto-crveno. Žuto-crveno kada se pomeša, dobijemo naranđastu boju. Ako imamo u prostoru mnogo naranđaste boje, ljudi se goje. Imaju više kilaže. Znači, to ne sme. Previše crvene boje, previše agresije. Crvena boja je boja juga, znači vatre, boja u 12 časova popodne, kad je najveći zenit, kad je najjače sunce, znači previše yang energije, imamo previše crvene boje, imamo crvenu kuhinju, crvenu spavaću sobu. To je unutra borba. Ne. Moramo biti umereni. Tako da ta zelena boja, verovatno je boja tog zdravlja, boja novih stvari, novih mogućnosti, boja koja inače u dijagnostici prostora je povezana za naše pretke i za uže članove familije, za neke nove početke. A ljubičasta je boja duhovnosti. Za mene, ja sam jedne godine donirala komplet odežde za božićnu liturgiju i bile su, izabrala sam ljubičastu boju. To je stvarno božanstveno. Vi sad i kad želite neki mir, uvek težite lavandi, da je ljubičastu boju. Uvek težite ljubičastoj boji u interijeru, što je nestvarno. Tako da je ta ljubičasta nijansa bilo koja neka boja duhovnosti za mene. Ja sam udata za Nikšićanina. I osnovna je stvar da se u Svetom manastiru Ostrog do gore ide peške. Išla sam i porođena i neporođena i bolna i svakako, ali to su najbolje stvari. Dok je on bio aktivan u svojoj karijeri i tad je igrao pre Nemačke Bundeslige i pre Vojvodine, igrao je u Beogradskom fudbalskom klubu Rad. I oni će kao fudbaleri Rada biti smešteni u Podgorici, imaće tada sa Budućnošću utakmicu, kao sutrada nedelja i subota se iskradu iz karantina njih četvorica, suprug moj i još tri fudbalera. I odu pod manastir Ostrog. Ovaj jedan je na stazi pao i povređena noga nije ga bolela više. Na sutrašnjoj utakmici njih četvorica su dala po jedan gol. Tako da bih mogla da pričam da imamo razno raznih dogodovština. Hvala Bogu. Da, i hvala mu. I na posledku i dalje učestvujete u obnovi manastira u Vranjskoj eparhiji i u uputstvu za doniranje priloga piše: nemojte da zaboravite nameru, lična želja kojom vršite donac. Tako je. Objasnite to. Vrlo rado. Zato što to ljudi ne znaju. Oni prvo, u prvim komentarima, ako to nismo nikada radili i na taj način, normalno da počnu da komentarišu razno razno, počinju da kukaju ili da se žale ili da kažu ma čemu, po čega i tako dalje. Šta znači ta namera, svrha ili neka lična želja? Prvo moraju da se dogovore šta je to što je potrebno da se
uloži u Božju kuću. Jel uvek zamere, mi ostavimo novac i šta se s tim novcem? Ošto ne shvataju to ako je dato kao prilog, dato je kao prilog. To nije njihova stvar šta je s tim novcem. Nego je stvar šta je namera. Da li vam je loše u braku? Da li vam je loše zdravlje? Da li su vam loši odnosi sa nekim? Dajte s tom namerom da se to blagoslovi, da se to smiri, da se to sredi. Imate, sami kažete, imate neprijatelje. Kako imate neprijatelje? Zavisi kako koga gledate. Ja svoju decu učim danas, ne možete na fakultetu ili u školi, profesor ili nastavnik je ovakav, nije ovakav i onakav. Jer vi pogledate malo dublje. Šta mislite, zašto je takav? Šta mu je muka u životu, šta mu je teško? Ne gledajte tim očima. U crkvi svako će vam reći od sveštenih lica i onaj ko je loš prema vama, upalite sveću za njegovu dobrobit, upalite sveću da se nekad neko dozove nekoj pamet. A kamoli kada donirate, koja je svrha i namera, sem što dajete Božju kuću, šta je to što vi želite od Boga? Jer često na seminarima pričam za Božje anđele. Ja kažem, znate vi zašto postoje? Ne, uglavnom ljudi ne znaju. Pa zašto postoje? Pa njihov je zadatak da budu kanali komunikacije između ljudi i Boga. I oni su jako tužni ako im se ljudi ne obraćaju. Jer smo rođenjem svi dobili svog anđela. Pa treba da ga ispoštujemo da je tu. Krenete od banalnosti. Da vam treba da parking, da se parkirate. Da vam treba sretan put za sutra ujutru. Da vam treba blagoslov. Pa anđeli će svojim krilima da naprave sve to. Kako da vam kažem? Ja bih voljela čak da imam i mnogo više znanja iz te sfere da istinski ljudima mogu da prenesem. To je vaša svrha, vi ste našli svrhu. Definitivno, da, da. I puno mi je srce zbog toga. Slušali ste Suslovije, religijski nedeljnik Radio Novog Sada. Naša gošća bila je zadužbinar Sandra Drinčić. Soslovije realizovali tonmajstor Milan Granić, urednica emisije Mirjana Ranković.